Podobno. Rešit će top 15, ne? Radi, ali se ne vidi. I rešit će. Pa ne znam kad rešim, da to rešim. Čim jesi to zaslužio? Ga, što se... Pitaš mene kad, brat? Kada ja znam, brat? Ima, samo ne znaš gdje treba da vidiš, bat. Nebitno je, Twens. Pa ti kažem da ima, ima. Najme, samo si dosadno, molim te, ljubite brat, bat. Ima. Brate, Twens, brate, dečko, slušaj ti kajem, mnogo si ne dokazam, brate. Ako ti kažem da ima, znači onda ima, brate. I onda, kad ti kažem da ima, znači ima. Mnogo si ne dokazam, brate, ne mogu te objasniti neke stvari, brate, i to je to, brate. Mnogo gledaš, brate, naravno da nije tačno na game trackeru, kad se završi partija, na game trackeru su tad računa. Ne može isto kao ovdje. Znači ti napiviš 50 kilova, neće ti se svih 50 kilova računati, znači dok proces ne prođe malo, razumeš? Znači ti napiviš kilo, nemoj ti računavamo kilo. To je prva stvar. Druga stvar, kad ti kažem da ima, ima, brat. Ali dosadan si, evo ja se nadgledam, brat. Vidiš da ima, brat. Vidiš da ima top players online i offline. Vidiš da ima. Nego ti, brate, jednostavno razumeš ono, i sad ti meni govoriš, i šta, kako nema, evo, i sad mi reci kako nema, evo, kako nema. Ima. Viš da računa, ovaj danas imao 3200, a sad ima 3400, znači računa. Znači kad ti kažem nešto, znači ne mora mi smaraš da mora prekidam igru da bi te objašnjavao, brate, kad kažem da ima, ima. A nije drugo nego ne gledaš na pravo mesto, brate. I dosadan si, bre, druže, brate. Kad ti kažem da ima, ima, brate. Ne mogu da igram od tebe. Koda je bitno? Nikad nećeš biti prvi, to je to, brate. A što ti ne igraš toliko, brate. Rećeš se glupim stvarima. Prvo kreni da nabadaš, brate, pa onda posle gledaj, brate. Drugo, brate, to za tebe ne važi zato što ti nemaš tim, brate. I da budeš prvi nećeš ništa dobiti, nećeš dobiti ni admina, nećeš dobiti ništa, jer nemaš preko Steama igricu. Pa možda budeš prvi, druže, da bežiš 20.000 ubistva, nećeš biti admin, nećeš dobiti VIP-a, nećeš ništa dobiti, bret. Tome se radi, bret. Gde si pjero, bret? Kako si tako, brate, ono, ne dokazam, brate. Znači, ono, dođem ja te vređam sad, bret, majke mi, bret. Si dosadom, brate, jebret. Morio si me odmah, bret, kad ti kažem da ima, znači ima, bret.
Znači da imaš 50.000 ubistva, ja da imam 1.000, opet nećeš dobiti VIP-a i ništa, zato što nemaš preko Steam-a igricu. Čitaj šta piše tu, brat. Zaluđuješ se za 50 evra, znaš kakav igrač treba da budeš da bi ti dobio pare, brat. E bre, jebote. Ja mi što tako će ti dao on pare, brat. Pa kopiš preko Steam-a igricu prvo, brat. Aj, lako noć, brat. Dođe da me smaraš, onda idi se streama, brat. Kažem ti da ima, ti opet meni nema, brat. I sve se računa, iako ne piše top 5. Pa nije nego dosadne, brate, razumeš ono. Ja mu objašnjam, brate, nešto mi je uporno pričao, brate, on 50 sati nema u CS-u, brate. Kažem mu da ima i on opet nema. Ja sam gledao, pa ti možda gledaš šta hoćeš, brate. Ja opušteno vam ukažem jedno, on opet... Jedno ti isto, brate, u krugu, brate. Ko tra la la la, brate. No ne smaraš me, brate, ti, nego Tvens me ubio u pojam, zato što me dokazam, brate. Pričao mu jedno, on drugo, brate. Ma, igram, djavola, brate. Ne, nego ne volim, znaš, ono, rekao sam, bio i on opet, brate. Deseto si mesto, jesi, ali ne vredi da budeš i prvi, jer igricu mora da imaš preko Steam-a, zapamti, ponovio sam ti 100 puta, brate. Znači, neće ti dati ako nemaš igricu na Steam-u, brate. Mora da imaš igricu na Steam-u, brate. Pa jebi ga, brate. Ko da je bitno, igraj i uživaj, brate. Kaže ti mjera, brate. Game tracker se nekad više računao i gledao, brate. I sad se gledao, brate. Nego ja sam imao nauk, zaboravio sam šifre sve živo. 10 godina u biti. 15, koliko ima. Ovo je danas imao 3200, sada ima 3400, znači računa game tracker, ne računa sada ja napravim kill i on mi na game tracker ubaci odmah kill. Evo kad se završi ova mapa, onda brate. Onda ti uračuna killove brate. Dok si zapdejtuje sve, nisam samo ja igrač na serveru, gledaj ko ima, 30, pa svako da ubija, gde će da računa to brate. Pa ne mora da imaš PayPal, brate, mora da imaš Steam da bi ti ubacili pare na Steam, brate, razumije, ti gifta neko, kapiraš, ali do toga, brate, ti trebaš, brate, Twins, ti trebaš sad da budeš prvi, da dobiješ VIP-a, da dobiješ admina, i onda sljedeći mjesec da braniš tu prvu poziciju, pa tek onda da dobiješ pare. Pozdrav, broš, gdje ćeš ti to, druž? Doće dva broja igrača koja sabijaju druža, neće može da ih stigneš nikada. Viš da ja ne mogu da ih stignem što streamam po 5-6 sati, bro. Ne zaluđi se, brate. Čim čujete pare, ovolika ti je guzica Twins. Čim čuješ pare, ti bi se prodao za pare. Zato ću te napušavam čim sam upalio stream. Pozdrav, Jocke, dobrodošao. Brate, zato što si... Ja ti govorim da ima, ti mi govoriš da nema. Ja ti govorim da ima, ti mi govoriš da nema. Znači, nerviraš me, brate. Znači, razumeš? Nemaš godine koliko traje game tracker. Nije smešno imbecilu jedan maloumni, brate. Nije smešno, razumeš, brate? Nije zato što ti objašnjavam, brate. Ti opet jedno ti isto, brate. Napušiš te kurcem, druže, brate. Nerviraš me, brate. Počinješ da me živciraš. Majke mi ti kažem, brate, evo to. Ne možeš da imaš, znači opet ti ponavljam, mora da imaš Steam, znači mora da imaš Steam, mora da budeš prvi i dobit ćeš, brate, VIP-a i admina. Posle toga, brate, znači pamti sad sa te pričam, posle toga, ti sledeći mesec mora da pravdaš prvo mesto da bi ti dobio novac od njih.
Gde si Vuče? A, brate, da me razbijaš dečače i ti u glavi, brate. Znači, mani me, bre, čelova posla, brate. Nauči prvo miš da držiš, brate, pa se onda zamajave s tim stvarima, brate. Pa nije glupo, brate, šta hoćeš da ti daju 100 eura, brate, čim ubiješ jednog čoveka, brate. Da mora se preznojaveš i za platu i za igrice, brate, šta ti misliš tu tako da ti daš? Što ti meni ne daš sad 200 eura, brate, ja ću da ti boostam, brate, ajde, a možeš, brate, nema problema. Druže, brate, a nije glupo, jebote. Tako me porazbija lig, brate, u sekundi me, nokusi me u sekundi, druže, jebote. Pa ne može, brate, ako je, ne može, ako je dete, brate, skinut ću mu komandu za bana, a ću mu dati VIP-a, brate, eto. Šta bi ti uradio da ti dođe dete neko? Prvo dete, kakvo dete treba dođe da bi se bijala ovu igricu? Ova igrica ti je teža od CSGO-a, brate, druže. I u pucanju i u svemu, brate. A u CSGO-u ti je lakše pucanje, brate, 1000 puta, je, brate. Neće ti sigurno doći Monesi da ti igra ovo, brate. I da dođe, nema pojma na ovo da igra, brate. Nije ti isto CS 1.6 i CSGO, brate. Jeste lakše kad ti kreneš, brate, od početka da igraš. Da ja sa CS2 da počnem. Da. Sabijao bi do nekole, a kad dođem do globala, druže, ima se češkam za glavu, brate. Prvo nemaš tim, nemaš ništa. Kao danas sam igrao Face Cup 5 na 5 i dobio sam partiju. Ali lagovalo mi, imao sam 100 latencije. Jebi. Na ruskom serveru sam igrao. Dobili jesmo, ne kažem, ali... Odlično je odski. Ma ja, ovo s ovim Twensom, brate. Dosadan kur. Rumunska čarapa, brate. Čovek 10. Istripovao se, brate, ko da će da bude prvi, jebote. Ima 1700 ubistva, 1600 puta ga ubili, jebote. Prodao bi te za 100 evra, družo, još ne bi ni pitao, jebote. Još bi ti prodao i mamu i tatu i brata i sestru bi ti prodao za 100 evra. Jebote, 100 evra. Ih, dvojica ovde jebate. Ma druže, Pera, brate, da sad uđe na server, ti će da budeš debeti. Jocke da uđe sad, brate, koji ne igra u igricu, da mu samo kažem dve stvari koje treba primarne da radi ovde. Da ti ima da budeš 50. mesto. Redi da uđe koji već nabada kalašem. Pa to je već problem da bi ja bio prvi. O tome se, pitanje je sad da Redi igra i Ocke da igraju i Pera konstantno, samo da im kažem neke forice malo, pa ja ne bi nikad bio prvi, brate. Jer to su ljudi koji imaju aim u rukama, brate. Kapiraš, brate. I Ocke igra PUBG. On kad bi došao da igra 1.6, samo 5-6 dana, brate, ne bi ga mogao ubiti, brate. Kad on na daljinu spreja, šta se radi ovde, brate? Samo treba stvar navike, brate.
Jer ti imaš loše reflekse, brate, ti igraš Minecraft, brate. Igraš ti, ali... To što ti igraš, to je... Naspram neko ko ima AIM, brate, ne možeš. A imaš ljudi koji upali igricu, brate, i sabijaju, zato što imaju to nešto u sebi, ima to nešto, brate. Pusti ga, brate, da izađe ovdje. Što ima kod vas, ljudi, jeste mi umorni, ti pero i očke, kako ste mi, jeste mi dobro, brate? To moraš konstantno, brate, Twins. Uradiš joj jedan put, brate. I onda ti 10-20 partija, samo ti resetuješ skor, brate. Nije stvar u skoru, stvar je u nabijanju. Stvar je u nabijanju, brate. Nije stvar u skoru, pusti skor. Ja mogu napiti 70 skor, šta ako... Evo, chillom uz pivo, ovo super privatno pivo, brate. Došao sa treninga, ti šta ima, nema ništa, brate. Evo, upalio stream, brate, guramo da idemo da napravimo danas 1000 kilova, ako uspemo. I čekamo da za dvojku, brate, jer ovi šarlatani ni da za dvojku ne znaju da igraju, a ne inferno, brate. A da, brate, ovaj Wolf je banovan zato što je imao VH, brate. Real. To. Napiši mi očke brzo, pre dva dana je bio banovan dva puta, brate. Na engleskom mi napišite brzo, brate, ja sam već počeo, ja ni srpski više ne znam, brate. Pre dva dana je Wolf bio banovan zbog AIM-a i zbog VH, brate. Pa će vam tu na serveru, brate. Pa ću. I vas bane dole. Sad će ga ba, sad će vidimo, sad će kaži. Pa dobro, nema veze, isti djavo sklapi, i njihov engleski je loš, ali aj opet. Napisao je thank you, brat. Dobro, znači, brate, skonta je vajda, brat. Ajde, ispikaj mi, jebat. Još ovaj došao, nisam mu vidio karakter.
IP dinamika. Kaže mi. Sad ćemo da vidi tamo da... Zbog čega je banovan sigurno... Jeste, taj je. Jeste, jeste, taj je, taj je. Gotovo. Nas. A, viš kako se smeje, vol. Mes. A, meda 2 puta D1 he. Kako ću vas satran večeras, niste svesni. Još me Twens naljutio. Žabe ti je mara, druž. Probali banan. Šta je ovo ljočke bre? Nek dođu na majmuna. Nisam na majmun, mislim oni su majmuna.
Ljubio mi ovog bre. Ja baću vas usta večeras. Ne, brate, mogu da ih ubijem 10, brate, kada ovi slepci ništa ne urade, brate. Kad mi skoči botovski vrat. Imam ih pera, brate. Gledaj učit men s masta, a on ne boš. On je otišao, nije ni tu, ni ne gleda tu. Ne, on je, bitno je, znaš, da je on na 10. poziciji. To je najbitnije kod njega. Njemu ništa drugo nije bitno, njemu je samo bitno da je on na 10. poziciji. A igra po ceo dan. A pobego, bre. A koliko igra treba bi da bude prvi? Pa će on. Ah, default mapa, Westwood, do nekoj može, naravno. A da, ali on hoće, ja ću da budem prvi, kaže Clancy, ja ću da budem prvi, sad ću da vas stignem, hoće. To se tako, brate, to se tako stiže. Pa ja jesam, brate. Mislim, igram sad, ali koliko dugo nisam igrao. Druže, pozdrav, brate. Pozdrav. Paintball, ovo obično. Ja igrao više paintball nego ovo. Pa, brate, ali isto ti je kretanje, mislim, u CS-u. Pucaš loptice, pucaš ovde metke, isti djel.
Katastrofa. Pa i ovdje jedan metak i gotov si Twins. Kalašem, Emarom, ajde, ako nemaš pancir, gotov si. Ako imaš dva metka, vežeš mu uglavnom u tom spreju dva metka, jebi ga. Dezertom isto. Brate, sve je isto, kuglica ovo, brate. Ma da, ova mapa samo da se promeni malo, brate. Ma malo zagrejemo prstiće samo, čisto ono. Sad ću uzem AWP pa ću odem ovamo u prozor i onda ću ti tamo nimrati. Gdje si, admine? Ne! Evo, ima ih mnogo, ne možeš. Ali dobro. Oći ćemo mi na našu brzu. Anja! Aha, dobro, ništa. Gledaš, dobro, dobro. Sad ću samo skupim za VP, ali... Mogu u Famasu. Mada taj turen mogu da mi izbuše, mislim ako znaju, naravno. Ajme, brate, šta? Gle, ovaj put su svog, gde ćeš do doktore, bre? A, bez pancira, brate. A, ovaj piše dole od... Kakav glitch je, bro. Uzak prostor. A da je glupa mapa, brate, joo, brate, 15. Takve mape daju, brate, ovo kante. Takaju se ljudi, stanu.
Ako misliš u CS-u, brate? Pa ne znam, brate. A, možda... Ko zavija, bre, ovo je. Može da nije updateovan server i to, brate. Pa Grci imaju drugačije. Kod Vensa ga govori, nisam vidio. Aha, ispred nas sad, to je pa dobro, da nisam znao, brate, više. Iako je tu blizu Rumunija, brate. Kako mi zalago ovo igrač imat. Kako lago ovaj Lexu, brate, jebat. Vidi ga skove, brate, uštekao se kao trener, pogledaj ga, molim te. Pao u bazi, brate, ej. Pao u bazi, brate, čovjek.
Kako igra je? Kao u bazi, brate, čovjek je. Vidim mu glava, brate. Ja, ljudi, kad dođe da s dvojka, šta ću da im radim? Ja, i šta ću da im radim? Prvenstvo ćemo jedan na jedan da se napucavamo, evo i Pera neko uđe s tobom, brate. Samo čisto da se malo zagrejemo, brate, dok ne promene mapu. Evo, 15 minuta, hoćete? Ja ću nađem server, brate. Ajde, brate. Naću ja server. Jel može? Evo, brutality, brate. Ma nema veze da uđe, brate, se sprdamo, brate. Ajde, brate, Uo, laga server, šta im je sa serverom ovdje? A... Čekaj, čekaj, laguje, brat. Ajme, brate, sa serverom, brate. Vi? Au. Gledao. Bio je okej server, brate. Evo, naći ću im ja server, ajde. Evo, evo, zapiši, evo ti ovdje da ne moram, ja, da muzim. Evo ti. Ajde, diktirat ću ti, samo kaže kad treba, brate. Znači, connect. Ajde. 217.17.110.54.2.70.26 Uđi u terore, idemo dugo A, brate, se zagrijemo malo, ajde. Uđi Pero i ti, brate. Na veze, možda ti neće lagati, Pero, brate. Jer ti si iz Makedonije, možda ti zato laguje, brate, ovaj server. United Kingdom, odnosno rumunski, brate. Mislim, Rumun je vlasnik, ali... Engleski je server, ja mislim. Ne znam. Ajde sad da vidimo, kakav si? Kove?
Ajmo sad da vidimo kakav si. Sad ćemo vidimo skove kakav je, brate. Igramo do 20 skove. Bravo. Bravo ti ga skove. Ne. Hoću ga znati, možda ima nešto. Opasan je onda. Pazi, heklerom, samo ga čekam. Ajde, uzmi kalaš, tako je. Uzmi kalaš, Twens, do 20 igramo, znači svaka čast. Ne menjamo strane, ostajem CT, TT i nije problem. Imaš kalaš, to ti je veća prednost, brate. Pikaj me. Bravo, brate. Bravo, bre. Imao je kalaš, mogu da upotrebi. Varam. Ovdje ima para malo. Baci bombu i pogriši tamo, baci na infernu. Vrat. E, moji skove, kalaš imaš i ništa, skove. Kome, gledaj se da ovo, brate. Ovdje vidimo. Možeš? A, dva metka. Da probamo! Moj brat! Moj brat! Moj batica, vrati.
Brate, a što moraš, brate, da igraš sa fleševima? Brate, ja na jedan igramo, koji će ti đavo fleševi, brate, smokovi? Izađi, pikamo, pucamo, jebote. Još te ne čekam, brate. Znači, još te ne čekam, nego ajde, izvirim, pa se vratim, brate. Jebote, koji će ti to, brate, da kontam, brate. AVP si imao, a? AVP si imao. Dvadeset devet. Gde ste pogodili u patikicu, jel? Sad da uzmem sad, brate. Dobro, bravo. Do 20 igramo, jebate, stiče me, jebate. Vesku su zbiljio, brat. Pa je ovo, brat. AVP ima. Pazi, on hoće AVP-om da igra, jebot. Dobra, dajem ti prednost. Pazi, on AVP uzo, jebote. Možda zamisliš ti to, e. Kako je on podmuko, e. Igra, hoće da pobedi, jebote, pa to ti je, e. Da uze automatski snajper, pogledi ga molim tu. Pogledi ga molim tu. Koliko je toksičan momak, evo tu. Uzmi, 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 uzmi! Uzmi AVP.
Da se debe za njega. Gde si Pikachu? Piknemo ti ga. Šta radiš, brate? Nisi dobio otkaz, još jebote. Dobar si radnik, brate, a? Kad u četvrtak sad izlaziš, brate, pa vajda u petak jebote. Pa će sad u četvrtak, kad sutra ideš da radiš, brate, ujutru. 85 dobije. Pika, pika, pika. Opasom, brate. Hvala, ti si vredan, srce moje, a? Ti si dobar, brate. Dodamo ja i ti kod Jockita, pa kad Jocki uzme onaj... Onaj, kako se zove, onu tacu, pa kad te mune preko glavuđe, druže, ima da ispadnu svi vrići, bret. Da mi se dođem sad pensom, brate. Samo vidiš, Jocki se skida, kaže, idem kući, brate, ljudi, nemojte me, molim vas, danas, evo, sve daje. Au, Twens, Twens, Twens. Kako bre, ne znaš kako se zove kluba, vodiš devojku u klub, kako bre, mora sve raspitaš, brate, pazi, to je, ako je kristal, to je tamo sve skupo, brate. Pravi da te ne ošuri devojka, brate. I ostaneš bez gaća, brate. A ja osjećam. Plaćaš, plaćaš. I sama ga voziš, Pikachu, a? Što to nas, Pikachu ima devojku, bret. Imam kod ti, bret. Opasna glava, bre, evo. Aha. Promenili su na DAS dvojku, kaže. Pa nekako su promenili, druže, dalje mi odigramo na 20, pa će da idemo. Opasan si, opasan. Opasan si, brate, Pikachu, brate, opasan si, promenio si se, nisi više kao pre, samo nemoj da lažeš. Budi dobar. Brate, sad izlaziš u 11 sati, pa ti dok odeš po nju i ovo onog, taj klub, brate, znači, bit će gužba, brate.
Evo, moj Pikachu druž. Pa nije to BG, pa da izlaziš u 12, vrat. Jaj, Pikachu, vrate, šta je ovo, vrate, kaki su ovo su skajzeri, vrat. A da, vrat. Šta je ovo, ljudi, jesam ja blesav, vrat. Ko je mene kaznio, vrat, da ja uopšte streamam, vrat. Šta je ovo, vrat. Brate, idi se. A evo, uzima Pikachu, druže, evo. Brate, umjesto subotu, mogu si subotu nedelju da iskoristiš, brate. Znači ti David reći hvala, brate, pogotovo tim godinama vašim, brate. Je to žena od... Daleko 26, 7, 30 godina, pa da poštuje nešto. Ma, drža, brate. Pa svi, brate, lažu čim zinu, brate, je, brate. To je, brate, jocke katastrofa, brate. Na gluposti se laže, brate. A pazi, a na glupost se laže, brate. Mogu već, brate, porupat će mi mozak, brate. Dođu i strljaju se i odu, brat. Pa jedi, brak, pura, to si... Nit pozdrav ljudima u četu, nit pozdrav, brate, nit kako ste, nego... To tako upada ko u sarme, druže. Boli me kurac, 1000 ljudi, ne mogu da ispratim to, je. Kada mu kažem da imam giveaway 100 evra, druže, ima da zaboravite, i majmu i tatu ima da dođu na Discord, ima da raskinu i sa devojkom, da. Devetne, 16, ajde, zdravo sad, to je. Dosta si. Evo, bez pancira, brate. Sada, ako mi daš head, brate, svaka ti čast, brate. Onda si stvarno uvežbao, brate. Svaka čast, brate, idemo na server. Pobedio sam. Se kurči, brate. Nije nego, brate, ja ne vidim ljudi, brate, lažu bez potrebe, mislim. Nego to ti je ono, aj, brate, neću ti budem na streamu, aj, zdravo. Nego sam ti se javio preko kurca, bre. Aj, brate, bio sam ja ovaj kažem, sit sam svojih laži, a ne tuđih, i idi u kurac, jeba. Molim. Napravit ću ti samo sekundu.
Joj, Trens, brate, ti si težak ko tesne gaće, druže. Nije nego, brate, ono... Pa, uzet ću ti kada budem imao na Steamu, brate. Ako imam nešto na Steamu, prodat ću, pa ću tu uzem CS-a. Na Steamu, ajde. Ne, nego ne vidim razloga, znaš se to, brate, muka mi više, majke mi, brate, ja vas razumem. A šta misliš ono, da mogu da uđem umesto nekog ko nema, misliš ono, kao... Plot, to, pa nisam teo, brate. Pa nisam teo, zato što su oni te meni admina za džabe daju, ja sam rekao nije fair prema drugim igračima, znaš zbog čega nije, znaš zbog čega sam to uradio, jer ako uzmem, a tad sam bio pozicija 10, onda mogu poslije da kažu, tamo kad sam sljedeći mjesec prvi kao Medo, eto, opet smo ti mi dali naš free, ne, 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 pusti me da uzmem prvo mjesto, onda ću svaki mjesec da budem prvi, i to je to, kapiraš? Ovako mi daju, razumeš, i onda posle kad budem prvi, kao, pa jebi ga, opet smo ti dali slot, dali smo ti VIP, dali smo ti sve, znaš. Jer ovaj Real napisao kao, brate, dok Meda bude igrao na serveru, kao ovde, i još par igrača, retko ko će biti prvo mesto. Ah. Ja brzo na Google Translate i gledaj, brate. Ako su pisali sad. A sad imam tu želju kao kad sam prvi put počinio 1.6 igram, tako mi se želja sad upalila. Gdje si Luka, pozdrav. Ne, rekao, i ti se spremaš da ideš u gradu, u diskoteku, da ideš sa devojkom, da ti, i ti isto. Odlično smo, da ne menjamo, brate. Ovo, super je situacija, brate. Ma zjebam se s vama, brate, vi ste moji, brate, tu uvijek je, brate. Vedete se, ja ne vas. E, brate i ocke moji. Kako ću da ih odarem?
Jaj. Zamisli kao taksista pita gde idete, ti zaboravio ima diskoteke, pa ga navodiš ko navigacija, idemo levo, idemo desno. Pa zoveš devojku, gde si? Pa ispred diskoteke, kako se zove? Put za tri osobe. E, vozili su me na put za tri osobe, da, brate. I onda, koliko te razvozio taksista, ti nemaš para da platiš, pa onda još cura plati, brate. Plati neko do... Pa nije sramota, brate. To, pa nije sramota, brate, što. Nema to veze da li plaćaju muškarac ili cura, brate, pa i ona živo biće. To, pa mora da joj daš, brate, nekad i ona da plati ako ti imaš pare, ali ti ćeš, ako si šmekerinja, posle to da vratiš, znaš, neka palačinkica, neka pizza, sokići, neko cveće. Ako nešto, naravno ako ti je stalo da ti cure, ako ti nije stalo, brate, šta ćeš je biti? Gde ga, od ovog sam pogodio u levi kuk jebati. Ko što laguje, brate. U, 90, brate. Pod bombu pao, brate. Nije imao pancir. Evo ga ovaj X koji je prebi, brate. Uf. Ja, i špikaš me, brate, sa VP-om, druže. Pa da, mislim, ono, sve zavisnosti, no, ako si sa davikom dugo, od 4, 3, 2, 3, 4, 5 godine, zna tvoju situaciju, zna to nije sramota. Ali ako si nešto kratko, pa ono, upoznavanje i sve, to je jebi ga sad već nešto drugo, bro. Evo ga skove ušao. Pazi ovo sad. A ovaj je još gori od mene. Ne! Ne, šta mi je, brate, sad jebo? Aha, moram ozbiljno, brate. Izmotao vam se ja, pičko. Uje, bote, šta je ovo, su nas natrpali bombama, da.
Prođi, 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 prođi. Oh! Šta je ovo, bre? Jocke moj, jocke tvoj. Jesi skobe. Dobio skobe kroz vrata, je. Gde si, Amune? Ga dobio kroz kutiju. Pa kako bre, 83, gde sam te pogodio? Nema se šta te ti, ej. Kada ovi padnu, brate, kole za Lebovići, brate. Joj, admini moji lepi, usrani. Dvojicu jednim metkom je. Ove. Ove. Odmah dođem, ljudi, znači odmah, budite tu ljubi vas me da brzo dolazim. Jocke, vidjet ću subotu, brate, slušaj me sad dobro. U subotu ću da vidim, ne znam, koju radiš u subotu, brate. Znači, do tri radiš, je tako?
Pisaću ti privatno, brate, za Engleze i ono, brate. Da probaš nešto, brate. Au. Do 17. Dobro, nema veze. A da, to je među smena, brate. Evo odmah dođu.
Ajde, ajde. Šta je bilo, bre? Šta je bilo sa CS-om, brate? Šta se desilo sa CS-om? Tebi zabao CS, a mene izbacilo, brate. Pukujem server opet, a? Jesmo tu? Tu smo. Brate, ljudi, šta sam trebao mi da vam kažem nešto, slušajte me. To važi za vas koji me suportate. Slušajte me pažljivo. Komp sam kupio, ja inače ne igram često tikete, ali ono, na primjer, sad subota, odigram nedelja, dam jedno 3-4 eura. I onda ne igram 2-3 nedelje, brate. Primer govorim. Znači... Tak samo da me ubiju, brate. E, i onda odigram, razumeš. I tako. Ali, pošto ja igram, lupam 3 tiketa, lupam jedan tiket mi nosi 20 evra dobitak, drugi mi nosi 150-200, a treći mi nosi 1000 eura. Primjer govorim, pa šta prođe? E, prvi tiket koji mi bude prošao, a dešavalo se da prolazi, naravno, neće, je 110. Naprimjer, ako mi je 80.000 dobitak, to nekih, ne znam koliko, 650 evra, jer tako, koliko izađe 80.000 dinara, nemam pojma. 700 evra, nemam pojma. Sada ne računam, ali banalni je primjer. Pošto ja nemam mnogo gledoca, a imam vas koji me suportate uvek, tipa nebitno, i neke 80.000, svakome ću odam, brate, po 100 evra, brate. Prvom prilikom kad mi izađe tiketu. Da li sad, da li za mesec, dva, nebitno kad god. Ja ću biti iskren. I sad taj dobitak ću, brate, da podelim s vama, brate. Znači, koji me suportate, brate. Pošto sam kompjuter uzao, mislim, ono, mogu sve i ranije da ga uzmem, nije to. Mislim, ranije, mogu sam da ga uzmem, jebi ga. Ne sad, ono. Ja sad i ne radim, kako kad, jebi ga, ne mogu izbog male, jebi ga, vratiću, 4 sata u vratiću. Gde ću ti radiš 4 sata negde, tu, ko je tu. Tako da, ovaj... Što se tiče toga... Da znate, brate, ja ću da vas iznenadim, e sad kad će to da bude, možda bude sad, možda bude... Ali, pravom prilikom, da znate, brate. Jer, brate, ja vas imam malo ovde, a znam da ste uvek tu uz mene i da šta god streamam tu ste. Suportali ste me uvek, neki znak zahvalnosti, brate, što se kaže, ono... Sad, naravno, postoje ljudi koji će da kažu, a kad će to da bude, brate? Prvom prilikom, čim bude, brate? Koliko god da bude, brate? Koliko god da bude dobitak, podelit ću s vama, brate, koji ste tu.
Ako dobio sam 500 eura, 500 eura ću podeliti s vama. Na ravne časti, brate. Za vas 5-6 koji me uvek suportate, brate. Napravim 30.000, podelit ću s vama, brate. Da li hoćete na Steamu, da li hoćete preko Western Uniona, kako god, PayPal napravite, nebitno, kako god hoćete. Na računu, brate, nebitno. Meda kam mid. Što me zove ovaj kam mid, bre? Aha, prolazi na mid, pa me zovu da čuvam mid, da ću kao, aha. Ja, brate, majke mi vam kažem, brate, da sam neki, sad trenutno, kao nekad, sve je bilo ovdje. Hoću li jedi što? Hoću li jedi to? A, pazi da Miki nije skakao, nisam vidio. Ja stvarno da sam ko nekad, ono, brate, da, i kad sam radio i sve, brate, ja bih se vama oduživao, razumeš, mislim, što toga tiče, stvarno, brate, hvala vam puno, je, brate, na suportu, ono. Pa, igram igrice s vama, to nije suport nikakav, mislim, generalno, u znak zahvalnosti, brate, realno. Brate, jer... Uvek ste bili tu, brate, mislim, ne mogu, znaš, ne znam šta da kažem, tu sam ja i zbog vas, brate. Tu sam ja i zbog vas. Razumeš? Jer da nema vas ne bi ni ja streamao sigurno, brate. Ja streamam nula čoveka imam. Kontali smo se, naši smo, brate, to je to, razumeš? Neki ljudi jednostavno ne prate ovakav sadržaj koji ja radim, drugo možda delujem, znaš, nemam dlake na jeziku, pa se slučaju šta napišu ili tako nešto, razumeš, ne znam. I ne šupčim se nikome, bre, boli me kurac, razumeš da to. Jevi ga, tako da ono, bre. Eto, Pera, ti, Tvens, brate, jasno, ali Jocke, brate, stvarno, ono, ne mogu kažem, brate, uvek, uvek, ono, Uroš, eto, isto dođe, mislim, ne mogu kažem, razumeš, par ljudi. Luka, eto, isto, znači. Naravno, Luka se malo prema angupirao, ali ovo, nema veze, brate. Nije problem to, brate. Ukrenula ga devika proti mene, ali nije problem. Pa zajebam se, bro. Koji je Luka silniji? On je čumarator bakim, brate. On je što mu ne izlazi iz bulje, brate. Je to taj, brate?
Na. Polako je, brate, serio, šta moje, brate. Trebuje. Prodali bi se za kiselu vodu, jebote. Tako u školi su bili devojčice, brate. Tetkica ga slala da pije vodu, brate. Razumem da dok si klinac, pa si čmarator nekome, razumeš, a već kad imaš 18-19 godina, 20, brate, kao vam budeš čmarator, idu kurac. Ja nekome čmarim što će me gleda 500 ljudi, druže, si ti drogiraš, bre, brate. Ili 1000, 2000, 3000, brate. Da čmarim nekome, zato što samo ima više gledalca nego od nekog ko ima možda 10 ili 15. To su odrono od ljudi, brate. Taj bi te prodao, druže, prodao bi te za kliker, jebote. Ma, brate, ja razumem, bolji život, sve bolje. Ma, to je trenutno, brate, daj, svako ko dobija takvu slavu, to je trenutno slava, razumeš? Ti slavu dobiješ zato što se trudiš, zato što si pošten i okej čovjek, brate. Treba ti vremena za to, brate. I treba ljudi to da prepoznaju, razumeš? Ja sam se raspredao, brate. E to ljudi prepoznaju, razumeš? Nekad je mnogo teško, brate, i to. Razumeš? A to kad ti dobijaš takvu vid slave i to, to je samo trenutno pitanje da li će da bude. Znaš. Ma dobro, okej, okay, klinci, naravno, brate, ne kažem ja ništa, sve stvar ovaj čoveka osobno, razumeš? Ali ja znam, brate, da upalim omegle, da krenem da se sprdam, ovde skidam gaće i zajebam se, brate, da će dođe 50 ljudi, razumeš? Razumeš, šta dobijem s tim, brate? I sutra kad doću da čilam uz CS, brate, nemaš 10 čoveka, brate, razumeš? Da, zaradi nekog ko će dođe, brate, i gori od tebe da ti se smeje, primjer govorim, znaš? Možeš ti sve to, ne kazam, ali... Znaš ti koliko bi, na primjer, baku isprozivali ovi njegovi, brate, nego ne smeju, da te razumiješ. Ne da ne, ba ne smeju, zato što je medijski jači, razumeš. Zato što bi ih ukanali i on, brate.
Misliš da ga svi gotive, gotive ga kurac, druže. To se vidi po očima, brate. Znaš koliko su njih ljubomorni na njega, brate, a druže se s njim. Ne bi imali leba da jedu da nemaju njega, brate. A pravi drugar bi, brate, došao i rekao bi mu, brate, preteruješ, brate, govno si, brate, i to je to, brate. Razumeš, primjer govorim. Iako on nikada prvi ne bi, ovaj, znaš, ono. Mislim da mu žele dobro, brate, žele mu đavola, brate, verujem mi. Vidi se to, brate. Pa nije da nema, šta je palo? Šta je to palo? Pa podigni ga, brate. A, to, pa podigni samo na sto gore stavi, samo pazi glavu. Pa dobro, nema već. A, neću dalje od poda, nema već. Pa nije da nema pravo drugađa, sigurno da ima, znaš, ne kažem. Ima, ali generalno. Tako ti je YouTube. Može da neš, čekaj samo. Čekaj samo sekundu. Ajde posjeću da ti, posjeću da ti, da, ajde. Ajde polako i smanji malo i vreme za spavanje, ajde. Iako ne ideš u vratiću, ono. Ovaj, sad stavu da kažem. A brate, to ti je YouTube, razumeš, svako žele da ima više i svako će da gazi za, znaš, da bi imao više, da bi živeo bolje sve, znaš, ja po ceni pušenje kurca, razumeš, samo da budem tu i da budem dobar sa njim, razumeš. Ja stvarno ne bi mogo to, brate, znaš, ja ne bi mogo da, na primjer, ti Pero streamaš ili imaš 2000 ljudi, brate, ja da te tapšam po leđima, samo da bi meni bilo dobro, brate. Ne mogu, brate, ako mi smeta nešto kod tebe, ne mogu to, brate, razumeš ono. Pomaže on mnogima, brate, stvarno, ne mogu da kažem, brate, respekt za to, stvarno, on stvarno, ja njega ne krivim uopšte, brate, što se toga tiče, znaš. On pomaže, znaš, i sve to, to je stvarno, za respekt je bi ga, znači, ima dušu, razumeš. Ali pitanje je da se on nalazi u takvoj situaciji, da li bi njemu pomogli. Pa da, pa da, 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 normalno. Pa medijski je popularan, nema šta da. Tu je mnogo cimanja, mnogo videoklipova, mnogo rada, mnogo streama, mnogo svačega, razumeš i... Teško se sam probiti. Teško se sam probiti, teško sam, ovaj, možeš. To je jako teško, brate. I u poslu, i u svačemu po nešto, brate. Jako, jako je teško, brate. A nije ni suština, brate, da pušiš ono stvar nekome samo zato što je ona trona, brate. Izgubiš sebe, razumeš. Zamisli sad, Pero, ja tebe ponižavam ovde. Ponižavam to da ti me konstantno gledaš, brate. Šta to govori, brate? Znači, nešto postoji, brate. Šta postoji? Postoji to da, brate, ono... Dozvoljavaš da te neko snima da bi ti neko kupio telefon, brate.
Vidi ga Vesko, molim te. Kove, brate. Kako on, vidi ga, je. Kako ga on, momi, vidi ga.
Jo, brate, mili, evo ti se, ja ne znam kako je vama ljudi, ali ovo vreme, brate, vas boli glava ili nešto se čudno osjećate, brate. Ja, ljudi moji, brate. Pa ići je. Ne znam da propijem, brate, neki lek, brate, za glabrufen da popijem, a? Šta kažete? Možda će mi popustiti malo. Ne, kao da mi je prazna glava, bukvalno to. Kao da me neko tuku, bre, takav osjećaj, bre. Mislim, tuku, ono, brate, sad sam slomljen, bre. Kada će dobiješ temperaturu, bukvalno taj osjećaj. U, kad bi imao ovde, je moram da im sašim jedan, brate, a, držana, be. Skove! Skove dobio! Znači dođe!
Popio sam brufen u 400, sad ću vam. Ovo bilo bi lepo, brate. Da, bilo bi baš lepo, se ispričamo, da se družimo. Čutio sam samo da krenem legde mi galo, je vrat. O, pera, bilo bi lepo, vrat. Brate, onda odemo, brate, onda uveče. Svi legnemo u istu sobu i pričamo, zezamo se, brate. Kao na ekskurziji, brate. U neki dnevni boravak polegamo dole, brate, na patos ako treba, brate. A i što se to ne bi desilo, ko nam to može zabraniti, samo je bitno malo parice i to je to. Malo nam treba.
A da, brate. I onda se smejemo, brate. Onda obučemo trensu u žensku i onda tako otvorimo binu kao, pa da se zasmejavamo, znaš ono. A meni stavite se bičom da ga bičujem, brate. A vi jedete semenke, brate, i grickate, i pijete pivo i umirate smeha, brate. Pa njemu već otvoren, brate, nemoj se kidaš. Zajebam se. Ne bi se sprdali i to. Sprdali bi se ovako, ali međusobno da nekog zezamo, ne, to nije lepo. Pa svi smo tu, družimo se, znaš. Svi smo mi, ono, naši, što se kaže. Onda vam ja napravim ručak neki lep, onda sednemo, pa onda jedemo, napravim, da god se dogovorimo, pošto znam 90% stvari da kuvam, mogu pasulja napravim, pa napravim neki, vidi ga ovaj, napravimo neki bećarac, pa napravimo, svašta nešto vam napravim, jedan, da volite. Ko šta voli, neko neki jede špagete, neko će musaku, neko će... Vidimo da se ne pravi dugo, jebi ga sa sarme i to, naš, ali ovako. Desit će se, što da ne, vrati. Odamo, na primjer, da ne mora ni kod mene, niti, na primjer, tu u Beogradu kod Jočketa, nego da mi skupimo pa se nađemo negde dole gde je Twens, Niš, Leskovac. Eto i Joker ima vikendicu, brate, i može se skupimo, razumete? I on ima auto, ima položeno, ja imam isto položeno, aj sad nemam trenutno auto i jebi ga ono. Dođeš ti, Pero, dođe Twens, dođe Luka, Green. Kupimo se svi. Da svima bude blizu, skupimo se svi, ono. Zezamo se. A desit će se o tom potom, uradit ćemo nešto. E, i onda odradimo, budemo 3-4 dana zajedno i odradimo klipove svi zajedno, brate, i da vidiš kakvi klipovi bi bili, brate. Evo, opet, šalje za admina.
Ja ništa ne kontam, brate. Engleski mi je jako gadan, brate. To bez redija, bez jocketa, ja ne mogu ništa, brate, ovdje. Ja njih ne mogu da dešifrujem, druže. Pišu mi nešto, ja ponovno nemam šta mi piše, brate. Brate, mene ne boli glava, ali daj. Zdravi živi, ja se krenem manje trenutno. Da, ako se ukombinujemo sve, nije problem, brate. Nije, pa baš i red je rekao da im je jako loš engleski, brate, ne znam ni oni, znaš, lepo engleski, onda, brate, zbuniš se, brate. Ma, na Balkanu znaju, brate, ovo nisu sa Balkana, ovo su Španci, brate, Rumuni, brate. Italijani slabo znaju engleski. Brate, daj, brate, batali me, brate. Više. Pa da, ne znam. Ti glava mi zvoni, druže, mislim, kuplja mi, brat. Vajde ću od burfena da prođe, ne znam.
Kako da napišem, brate? Pratit ću ti, idemo polako. Da sačekam još malo, jad. Ja, pa ne znam, brate, znaš ono, niti sam umoran, ej, jesam. I sve, aj, popio sam brufen, brate, valjda će me popusti malo. Imam osjećaj kada ću dobijem temperaturu, a neću, a sad sam slomljen, a spavao sam, mislim odmarao sam, danas baš sam ono i opet ono, ne znam. A ja sam tvoj, ne osjećam se ni ja baš ono, brate. Napisao mi, brate, napisao mi čovjek poruku,
Evo ovako. Go for, dobro. Admin, free. Your buy wipe in donation you elect. Dobro. Ja sam napisao, I don't need in the admin. Leave been. Dobro, znači ne treba mi admin. Hvala, ne, ne treba mi admin. Bio sam jako dugo vreme admin. Hvala vam puno. Želim da budem regularan, znači ako prema drugim igračima, nije fair prema drugim igračima da ja dobijem admina, gledat ćemo na to da budem, ako budem prvi u mesecu, onda je ok, prihvatit ću admina. On je napisao ok, Meda. Ja sam rekao, it is not fair, nije da, prema drugim igračima, on kaže, NP, thanks for play server, znači hvala ti što igraš na mom serveru, na našem serveru, men. Ja sam rekao, I'm always, kao, ja sam tu da suportam i dobio sam par ljudi na vašem serveru. Negde oko 15-ak, kad kažem, su samo ulazili, ali su i nastavili, evo, Twens, ne znam, Pera, ne znam, Redi je, dobro, meni prvi rekao za server, znači Redi, sad tu smo se doveli, znači bilo je tu ovi što dođu pa uđu i onda i dalje igraju, vidim ja po nikovima. Alaj sa 10-ak ljudi koji su prošli, ajde kažeš, do 15. Od kako streamam, pa su me pitali koji je server, pa su ulazili, pa to znači za server, naravno. Tu sam da suportamo, mislim, ono. Kad su ok prema meni, ja bih ga jedini ljudi koji me nisu... Ovaj, ono, znaš. Ma sad sam pokisao, sad sam nešto ne znam, mislim, ono, znaš, nemam pojma, vrat. Sad sam ono, ne znam, vrat. Pa da, brate, ovaj admin je tao da me banuje, ja sam rekao, sam streamio, je rekao, aj, baš da vidim, i on je, znaš, ono, ja sam mu poslao, i onda kad je rekao, kad je video, ono, kao, izvinjavam se, ja bi te banovo da nisi streamio. U redu je, mislim, ali ne moš ti da banuješ čoveka tek tako, mora da gledaš, ono, mislim, nisam ja nikakav igrač, ono, daleko bilo. Sad, wow, bio nekad, jebi ga sad, evo, to ostala samo mehanika. Ali su teli da me banuju, normalno. A brate, kako da te ne banuju, napriješ 90 fragova, ubiju te 10 puta, onma im sumničavo nešto. A ne kontuju da je public i da se zaleću, brate, konstantno. Kumuva bez glave, zato ti je public. Što ne mora znači da si 5 na 5 dobar ili lupam, kad igraš timski. Jer ti kad si public igrač, ti se pokvariš, brate, brez onda posle, teško 5 na 5 i ostalo. Ja samo do BC-a i oma se vraćam, pa ću vidim kako mi, ako mi bude onako, nastavljamo stream, ali idem samo do BC-a, moram vas.
Evo me ljudi, čekajte, nemoj mi prijetiti odmah. Joj, pustite me, ljudi. E, popio sam brufeno 400, moguće da me promaja pukla. Onda kad sam radio kod komšije, kod mene, oko su doperi sve, a tamo bio otvoren prozor. Pa me boli ovdje ovako oko i boli me pozadi ovdje. Može to da promaja, jel ljudi, ja? Meni neče glava, bre, 5 puta nije zabolila u životu. Jebote, Dextrok, vodi ga kući. Uuu, istuširao sam se. Ja sam obukao čisto majicu, rekao neću joj bacam u korpu sad, jebote. Pre streama sam je obukao. Bio sam se i onda okupo je. 2 sata pre streama, vajde mislim. Tako nešto može staviti. Ne, samo vi mene zezite. A daj, batalina me boginja, bre, beži, ne daj Bože, jebote, šta ću da radim onda, bre. Znam da vas bude, jebote. Mes, dođi, molim te, na Discord, da mi praviš društvo dok ne obolujem. Gdje kad imaš boginje ne smiješ da se kupaš. Ne misli bre ti ne gledaj da se ne kupaš jebote. Jedi bre baba u penziju. Dođi Twins. Dođi malo da pričam. Pa nije dobro brate. Pa to jedino, da. Ne moraš sve da popiš, možeš tako malo. Ma bre, boli me bre, glava bre, ništa ne mogu ni da skužim, ni da ništa. Dođe Twins, ti si moj advokat. Pa jeba, ja sam jedini streamer koji streama pod bolovima i pod poteškoćama. I vi to ne znate da cenite i da poštujete mene. Još me preskačate. Ma znam, možda bude plava, zelena, bela. Dobro, baš. Znam, Jasnić. Nisam dobio. Kako me promaja puklo. Kad sam se saginjao dole ispod. Otvoren prozor, terasa, svuda, brate, jebote, ko. Ko da su krokodili ušli, jebote. I pozdrav svima ljudi, muđa ovde. Gdje si bre muđolino bre? Šta radiš? Gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Serbian Games Bill. Danas ćemo igrati Minecraft. Ne, ovo je budala bre. Gdje si niko pozdrav bre? Dobrodošao. Hoće to, a hoće. Evo ga opet nešto jedeš, šta jedeš bro? Bakeros. Jebote, ti svaku noć bre jedeš različite vrste i čips i smoki, bo ti jebote. A da, menjam, da ne bude sve isto. Thank you.
Nije prvi. Drugi su. Treći ili drugi. Drugi. Da, zvonda mi glava, sva sveća pa nešto imam u njoj. A si sad bolje? Pa ona popio sam brufe na 400. Mislim, ono pravo me lupilo nešto ono kod oka i onda ne znam. Nakon tuširanja. Po, joj, bebuli dobro, opustit ću boj. Da, pera. Pa jebi ga. Pa jebi ga, ne igram ja po ceo dan, ljudi. Podigraš već bi bio prvi dan. Vrlo je moguće da ćeš da dobiješ iskrivljenje face od promaja. Može niko, ali ne, nije to to bila jaka promaja. Ali može se desiti, znam slučajeve da su ljudi dobijali. Brate. Pogotovo i koji voze auto, na sva četiri prozora otvore i glume frajere, a okupali se pre toga. Kako da se iskrivi face? Ako ne od promaja, druže. Pogotovo ako imaš problema s ušima ili tako nešto. Druže, načistiš dobro uši, nešto, kako da ne dobiješ. Brate. Bude ti gore od promaja nego da te boli zub, da natekneš. Dobro, naš ako budeš, bude katastrofa. Znaš ti, ja sam vam to ranije pričao na streamu. 2000. godine ja sam mamom u Risnu na more u Crnoj Gori. Tamo smo išli na 2-3 puta. Išli smo i su to more i u Čanj. Nebitno. I u Risnu na more ja volio da ronim. I ronim ja kao ovaj. Ronim, ne idem u dubinu, ali ronim. 2 metra, metra i po to, ronim kao. I on naočare kupio sam. Nisam koristio čepiće, ništa. I uleti mi voda u uši. I ja je dobro. Očistim ja uši sve. Ma kakvi, vratili se mi kući. Zate, mene uvo boli, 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 boli. Aj čuvar kuća, aj ovaj on. Vodim ja da ispirem uši. Sve. Prestane me bolu. Jebote, prošlo pola godine. I ja, brate, na jastuku spavam i vidim nešto toplo i jebote, šta i ja ovako izmahnem glavu, bio od klinac, no, koliko ima, 12-13 godine. Kad ja jebote na jastuku ono žuto, miriše na more, na so, miriše jebote, naši, ko da sam ušao u vodu jebote, slanu, na so miriše. Kad ono, taj čep mi se bio stvorio, tako stvorio i puko, brate. Na so, baš na so, tipično, i ovako je slano, ali generalno. I posle ja ovo, ono, moguće. I od tada ja vučem te probleme, naš, probleme. Pa da, ali sam išao na ispiranje, čudi me. Znaš, ja sam išao na ispiranje, oni su meni ispirali uše, pre toga sam čuvar kuću, pa mi mama stavila toplo ulje. Ono jestivo, znaš, u grega, pa mi stavio uvo i meni je to prošlo sve i na ispiranje kad sam išao prošlo me sve. I posle, bop, posle pola godine, evo ko se seti toga. Tačno se oseti, osetio sam po mirisu kuda sam na moru jebuto. Ali mene bre 5-6 puta u životu glava nije bolala, nego sad ono promo, ja znam kod komšije kad sam bio tu, radio sam ovaj, doperu sam mu na mjesto kompletno i cevi i sve sam omenjao, još on ima dve su dopere i to. I još on kaže, otvori prozor ako ti smeta, ja rekao ne, otvorena terasa, otvorena kuhinja, otvorena ta, idi, prozor tamo još. I to me sigurno prejebalo, dole sam bio, čučao sam, radio sam. Pa onda pređem kod mene u moj stan, pa onda ovo, pa onda me i... Otvorim ulazna vrata, pa još tu promaja.
A da, ima da se kupi to, Niko. Znam da što misliš kao vosak. I to sam koristio bio. Da, ali vi nemojte, ej, ljudi, ej, vi znate da moj pokojni deda je znao da uzme konac i provuče kroz nos i uzme kroz usta i ovako radi. Jebote, ja to kad sam vidio nisam mogu da verujem na to. Da, ljudi. Jebote. Znaš ti. Ma nisam nikad probao da ću. Roman. E, ne znam, ali ljudi se žale, brate, ovo vreme prolično i ovo sve malo, bre, kod da si bre pijan, kod da si drogiran, jebote. Ma gde ne valja temperatura, ljudi, čas 2 vetar, čas 28, pa 15, pa 10, pa 8, pa idi, bre. Meteoropatija. Da, jasnić, to je. Pa, brate, i 90% populacije u svetu ne spava pravilno, evo to. Da, baci dasta, možda prođe. Odo da gledam gifte, napošto ne mogu da Da. Sad ćemo da vidimo, evo. Jer igra Stvens. Aj malo da uzmemo koji kill. Jedem Prijatno, brate, prijatno ti jedem pa želim. jedem onda. Hvala. Prijatno, brate, jedi. Hvala, jasno. Hvala, izvolite. Brate, smaraju me da mi daju admina, ja im lepo kažem, nemojte, nije fair, brate, prema drugim igračima. Ako budem prvi toko meseca, u redu, brate, nema problema, brate, šta mi daješ? Bićeš prvi što ako Pa, bićeš. ne znam, brate, eto, za 6 dana onda sam napravio 3900 ubistva skoro, brate, sad, eto, imam 3000, ne znam koliko. Rekao si će ne praviš A progres. ne vredi sad, brate, ta tamo, bit ću od 20. u mesecu. Turbo mu daš 10 dana, ne može nikad stignuti. Ili možda u početku i onda tamo pred kraj odmaraš. Pa možda. Skeptičan sam da ne dobijem ban, brate. To je najveća fora, brate. Nećeš, Pa nemoj. neću, ali vidiš imaš nekih novih admina i... Da, ako dođe, da. Ja, a to mora napišeš i biografiju, jebote, da se ljudi ne bi ljutili, jebote. I do toga došlo. Brate, pun server, druže. Ti Niku, jel igraš, brate, CS? Jel igra još neko? Pera igra, znam. Da, Jocka kad dođe nek me brani. Da, Jocka je najbolji krivni dužan, dečko je, brate. Nema ga miru. Jel. Možda se razgubim na ljuti. Koliko streamam, druže, jebot. Pa ne znam, nek se ljuti ko šta hoće, brate, ja ne podržavam vređanje, brate, i te stvari, tako, brate. Šta bi ovo me da? Šta bilo? Pa izbacilo nas nešto, pa nas opet vratim u Gde? sim sobu. Ne znam.
Aj, važi, važi. Ne, zvrate, ja sam protiv toga da se ljudi vređaju, vrate, nema potreba. A kad se ljudi ljutu za gluposti, to mi apsolutno nije ono. Bar da mi jasni što bi. Ko je došao sledeći, brate? Ma idemo u kontare, brate, ovako su slabi, brate. Sad će budi, sad će budu prejaki. Pošto si ti greš. A, zato što ćeš ti da uđeš, a? Ne, nego zato što si ti prešao. Najgore, brate, kad boli glava, zub i uvo, brate. Mislim, najviše zub. Uvo i zub, mislim, to je ono... E, glava nekako, ali uvo i zub kad uvo ti druže nije dobro, brate. Volna te ljudi, brate. Veliki pozdrav, brate moj Niko. Niko Milić. Ovaj sneakers dobro igra, igra isto. Ameda. Molim. Ovaj sneakers isto dobro igra. Pa dobro, ima taj bunny hop i te gluposti, da to. Ti bipovi ti, šta su Dobro je već. on cool. Pa dobro, da, ima skila, da to. Pa ne, to imaš pozdrav od El Medina. O, veliki pozdrav, da to. Kad mi pozdravio, da to čovjek, je to. Ne, ozbilj, kako je to, to, brate, pa kako je to moguće? Da on mene pozdravio, da ja ne znam da me pozdravio, da to. Kako je to moguće da to meni promakne, brate? Šalješ i ti njemu pozdravni pozdravce. Pa ti ako želiš šalji mu ti poljupce, druže. Ja da mu šaljem poljupce, druže... Ne bi baš, brate. Kad me niko pozdravio, brate?
Mene cigana lupa. Pa ne znam, Bojane, brate, dragi. Mene dirao bez, mislim, da, ja sam rekao da on budala, brate, ali... Ko danas nije budala, je. Ako to uvreda, ja ne znam, brate. Brate, kako je, mrtvi mi refleksi, ne znam li da će da mi se aktiviraju, brate. Evo, iskreno, brate. Da, ima šifru dečko 100%. Pa on dečko ima šifru, brate, ja ne znam koju, brate, ne mogu da ga definišem. Iskompleksiran, brate. Mislim, neću da vređam, brate, to nebitno ko je odakle, brate, da li si se sela, da li si iz grada, brate, ali ono je... Pa, to ono je sramota, majke mi, ljudi. Ne znaš kako da odreaguješ, ne znaš šta da kažeš, brate, znaš. Ja sada sam neki šupak, brate, no što bi ga napadao, razumeš, ono. Zbog toga što mi dao strajk, brate, kapiraš? Pa jesi ti ko meni da strajki, jebate, druže, brate. Daj, obesi se, jebate. Lajkuješ mi kanal zato što, ne znam, van svaki pameti, brate. Brate, moraš se pomiriti s tim da ćeš da imaš loše komentare. Šta je tu sporno, ljudi imaju prava, brate. Ti možeš meni da napišeš Medo, brate, nisi okej, okay, brate. Šta, brate, šta ima tu ljutnje, brate? Kažeš nisi okej, okay, brate, nema šta se ljutim, je, brate. Ako imam pravo na svoje mišljenje, brate. Ne, nisi okej. Okay. Pa u redu, brate. Da imaš njegov mozak, A ne, treba mi njegov mozak, druže, uopšte, brate, šta će mi njegov mozak, brate, se bruka mi se omotim još više. Vidiš kako je. A šta kako je, brate? Druže, ono je sramota, jebote. Ne kažem ja, svaka čast svakome, razumeš, ali... A najkritičnije, ljudi koji to podržavaju, brate, e, to je kritično. Aj ti kao ti, možeš se ponositi kako hoćeš, a kad te ljudi podržavaju u tome, evo onda se otiš u kurac, brate.
Ja bo ti uvati me dva puta, stvarno ono kad se izubijaš, brate, nema šanse da igraš. Nisam pametan, majke mi. Biće mi će mora. Ajmo jedan game, da se uozbiljimo, da odigramo. Samo malo lakše, molim te. Sloni sve sa strane, fokusiraj se samo na kanter. Možda još te prozivaju da se ne kupaš, druže. Znaš li ko je to, brate, dragi, šta je to je? Hoće li više popravio ranki? Matka, moram na game trackeru da gledam jebote. Valjda će sutra da proradi. Ma nemam pojma, druži.
Mora kratko, brate, da se čuva, brate, i ovo, ne. Sad idem onako više, ono, opušteno. Treba bi da zapnem. Zapni. Nemaš, brate, ne čuva niko dugo ništa, brate. Pobijeni svi. Ali ih pa nema dugo, vrati. To tako bude. Koliko gemova mi propadne zbog cigare, pa to je strašno. To mi se ne igra, ne igra mi se, brat. Ne igra mi se. Niste ljudi, budite mi pozdravljeni, brat, otišao sam tu vas, brat. Ne igra mi se, neće da igram koji mi se ne igra, brat. Da, no, da, brat. Budite mi pozdravljeni, hvala vam na suportu, ljudi, veliki pozdrav za vas. Lako noć vam želim, šta god radili. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme da budete na streamu. I čujemo se, tu je sjas, brat. Ako noći.